Pre Nikoliću, moja neka praksa na početku ovakvih razgovora velikih, da tako kažem, je da konstatujemo stanje. Ja ću na samom početku da izdvojim dva detalja koji su jako bitni. Prvi je da kažemo kakva je trenutno situacija što se tiče naselja, da li ima svuda grejanja i koliko trenutno ima toplana mazuta. Na početku, ovo što ste me pitali, mogu da odgovorim da grejanje od strane toplane ide redovno i da nema nikakvih problema što se tiče toplane. Znači, sami toplotni izvori, sami toplovodi, same postanice su u funkcionalnom stanju. Da li da kažem da su to, da postaje to, da je to nova oprema, tako da nema nikakvih smetnji. E sada, tu i tamo ako se javi što se dešava, to su već stvari koje nisu do toplane, znači neki voda ko ne radi ili neki radijator pola radi, pola ne radi, znači to su već neke stvari koje su u domenu održavanja korisnika, onda mi tamo idemo na teren i jednostavno vidimo o čemu se radi, tako da se postupi po našem nalogu ta ispravka u nekom stanu. Do kraja godine, da li možemo konstatujemo da će biti dovoljno mazuta, odnosno da ste obezbedili dovoljne količine mazuta? U ovom momentu imamo oko 400 tona zalihe mazuta i otprilike tu oko 400 tona je neka optimalna zaliha koju imamo maltene od početka grejne sezone. Što govori da, znači, ne postoji nikakva bojazan da će biti manjka mazuta. E sada, da kažem, mi imamo sada sasvim drugačiju i novu situaciju koja je povoljna za toplanu, zato što iz energane Senjak grejemo oko 80% korisnika, tako da doprema ide u Senjak i od tamo, znači, aktiviranjem naših kotlova, oko 160.000 kvadrata se greje i nemamo onu razuđenost koju smo imali u ranijim godinama na pet lokacije, pa sada ovde ima mazuta, ovde je u nedostatku i tako dalje. Znači, te probleme smo praktično prevazišli. Imate kompletan uvid u to kakve situacije. I to nam daje sigurnost da, znači, zanovljena oprema i doprema mazuta koja ide sukcesivno daju sigurnost da tako bude do kraja grejne sezone, tamo do 15. aprila. Nisam ovo na samom početku slučajno pitao. Naime, i juče na sednici opštinskog veća, a i tokom godine, isticali smo da se naša lokalna samouprava ističe, pored ostalog, i karakteriše po tome da javna preduzeća kvalitetno funkcionišu. Ovo što ste rekli malo pre pokazuje trenutno stanje i potvrđuje tu konstataciju. Juče na sednici opštinskog veća takođe su većnici konkretnim, da tako kažem, podacima govorili o uspešnosti svih javnih preduzeća. Pirot je jedan od retkih gradova gde javna preduzeća posluju pozitivno i gde nema apsolutno nekih značajnijih problema kakvih ima u nekim gradovima, da sada ne nabrajam, gde nema vode, gde nema grejanja, gde nema ko da čisti i tako dalje. Generalno, vaša ocena, zbog čega je to tako konkretno u vašoj firmi? Pa vidite, ništa se preko noći ne dešava. To je poznata stvar. Ništa se preko noći ne dešava. Znači, evo, iza sebe imam 10-godišnji rad u toplani, na mjestu direktora toplane, i imajući sada kada bi se vratili tamo u 2004. godinu i petu, i ovo što sada imamo, to je drastična razlika. Ali koncept koji smo tada usvojili, koncept toplifikacije grada, uz veliku podršku... Sama politika razvoja, tako? Je upravo plod svega ovoga. Znači, ako ste imali starost opreme, stigla je do sekundarnu sirovinu, znači na kilo da se proda, toplovodi, kotlovi, postanice na kilo da se prodaju, znači kao sekundarna sirovina,
To je upućivalo da se mora zanoviti oprema, da se kupi potpuno oprema i drugo koja je adekvatna sadašnjim tim, da kažem, inovacijama. I to je nešto trajalo, evo, čitavih 10 godina od ideje da bi se sve ovo realizovalo. Znači, to nije moglo preko noći da se uradi. Bilo je problema, nema para, normalno treba ući u neki fond državni, što smo i uradili, ulaskom u KFE 2007. godine. 2010. smo ušli u fazu 4, isto u državni taj fond, odnosno državni kredit, i plus sobstvena sredstva naša i osnivača su sve ovo dali. Mi sad imamo jedan krajnji cilj je bio programa, tog programa KFE, je postizanje pune energetske efikasnosti. Znači, domaćinsko poslovanje, nerazbacivanje sa mazutom, sa strujom, jer pazite, kad nemate automatiku, onda, znači, i kad imate stare kotlove i stare toplovode, znači, imamo gubitak toplotne energije nekontrolisan, samim tim proizvodnja, odnosno potrošnja mazuta je mnogo veća, tako da je sve to išlo u pracu jednog cilja, to je postizanje pune energetske efikasnosti. E sada, još jedna stvar da kažem. U puno gradova su se dešavale promene u rukovodećem kadru. Krenu jedno, pa dođe drugi. Da, tako da to ne donosi, ne vode ničemu. Nema kontinuiteta. Nema kontinuiteta. Znači, da bi se nešto uradilo, treba prvo da se strategija zauzme što je od strane lokalne samouprave zauzeta i od strane tog plane. I uz hiljadu brojnih problema od kojih smo krenuli i tokom izrade svega ovog, realizacije ovog projekta, mi smo došli do ovoga. I sada mogu da kažem da na današnji dan da već imamo takvu postavku tehničku da iz jednog centra iz energane Senjak 80% grejne površine grejemo, ostaje ATP, ali ćemo malo kasnije o tome da kažemo šta ćemo dalje. Tu vas zaustavljam. Još jedna stvar, možemo da se slobodno uporedimo sa bilo kojim gradom u Srbiji. Znači, Pirot možemo da uporedimo sa bilo kojim gradom u Srbiji, da smo mi dislocirali energanu, znači ona je na periferiji grada, i iz jednog centra fiksni i relativno fiksni troškovi po kilovat satu su mnogo niži, no što je bilo u pet sistema, i to je nešto što nas sada odvaja od drugih gradova. Ali pazite, bez te stabilnosti političke koju smo imali, ništa se ne bi uradilo. Da. Gospodine Nikoliću, ovo je na neki način uvod u sve ono o čemu ćemo danas razgovarati. Ja ću vas sad zamoliti za one osnovne podatke. Uveliko se ovih dana priča o tome, o broju radnika, o višku radnika i tako dalje. Meni to nije prevashodni cilj u pitanju koje ću vam postaviti. Dakle, to plana u ovom trenutku, radne jedinice, broj radnika, kako funkcioniš? Evo ovako, mi imamo četiri... Lična karta to plana. Tako je, mi imamo četiri sektora. Jedan sektor je za razvoj, investicije i energetsku efikasnost. To je praktično uslovljeno ulaskom u program KFE. Mi smo morali tim da oformimo koji se bavi tarifnim sistemom. U pravnom, ekonomskom i tehničkom delu, tarifnim sistemom. Onda imamo tehnički sektor koji je neposredno zadužen za proizvodnju i distribuciju toplotne energije. Znači, tu su rukovodci, monteri, električar i inženjeri i tehničari koji prate taj rad. To je tehnički sektor, i imamo ekonomsko-finanski sektor i sektor za opšte pravne poslove. Ukupno imamo 42 radnika sada. Bila su 44 početkom 2015. ali imamo dvoje koji su otišli u starosnu penziju, imamo 42 radnika, što je jedan optimalan broj. Ne možemo govoriti apsolutno o bilo kakvom višku. Sad baš o tome o čemu se ovih dana govori. U kojoj meri to plana ispunjava te zahteve? Mi praktično nemamo viška radnika, znači od 44 smo sišli sada na 42, i kad se to meri po tim standardima, mi nemamo viškova. Samo da kažem,
da li uopšte imamo viško ili nemamo. Kada sam ja došao na čelo toplane, to je bilo krajem 2004. godine, znači pre 11 godina, ja sam bio 35. u toplani, kao direktor, imenovani. 35. sam bio. Sada smo 42. Ali samo da kažem, uporediti onih 35 radnika i ovih 42, čime su se tada bavili, čime se sada bavimo, to je velika razlika. Znači, u tom momentu samo se radilo sa starim sistemima i samo se usmeravalo da ima grejanja i neka popravka da se uradi. O investicijama, o širenju, priključenju novih korisnika, tada nije bilo ni reči. Tako da smo mi, znači, morali da zaposlimo određen broj mašinskih inženjera, termoenergetičara, a verujte mi, nema ih u Pirotu mnogo, ima ih malo. Ima ih malo, nemamo, nažalost, na birovu nema, ili se ne vrate u Pirot, ili se ne vrate u Pirot, ili jednostavno nisu bili motivisani da studiraju taj fakultet. Da. Dalje, morali smo ekonomistu, dvoje ekonomista da zaposlimo, imali smo pravnika, pravnu službu, tako da je to funkcionisalo. Imamo ukupno 42 radnika, a pre 11 godina smo imali 35. Imajući sada koliko je obim, kolika je kvadratura, koliki je ukupni prihod, znači to je neuporedivo i ovim čime se sada bavimo. Tako da jednostavno moje direktno je to pitanje, činjenica, ne opravdanje, nego su to činjenice. Moje direktno pitanje, s obzirom na kapacitete, s obzirom na projekte koje imate, koliko bi toplani bilo potrebno radnika da funkcioniše normalno, nevezano za ove zabrane? Pa vidite, nama nedostaju, nama nedostaju monteri, trebalo bi jednog električara dodatno da angažujemo, pošto imamo samo jednog, i trebalo bi još inženjer dva da se zaposle, koji bi se bavili projektovanjem i nadzorom. Ali, ili nemate takav kadar u opštini Pirot, nemate ga kao slobodan i raspoloživ, ili su ste ta ograničenja koja da. Nas jednostavno, jer pazite, svaka firma ima svoju sistematizaciju i iz te sistematizacije se vidi kakve su potrebe za radnom snagom. Da. Samo dozvolite ovo. Znači, od 42 zaposlenih, 26 radnika je u direktnoj proizvodnji ili oko proizvodnje, misleći na rukovodce, montere, prateće osoblje i tehničari, inženjeri koji su direktno vezani za proizvodnju. Ukupno njih je 26, uključujući normalno i tarifni sistem koji je tu, znači i očitavanje i obračun i tako dalje, ali sve to vezano za samu proizvodnju. Ukupno 26 je. Da. Od 42, znači to je, znači otprilike takav odnos, možda 50% prema 50 u odnosu na ukupan broj zaposlenih, što se, znači, ipak dokazuje da se vodi računa da se što više zaposle u funkciji sfere proizvodnje, a onaj broj koji samo je potreban treba da bude da. U smislu rada blagajne, održavanja higijene u prostorijama i normalno stručnih službi koje treba da funkcionišu. Režija. Javne nabavke, zatim potpisivanje ugovora, naplata, potraživanje i tako dalje, znači bez toga ne može da se funkcioniše, ne može samo kompjuter da radi bez prisutstva čoveka. Postoje javna preduzeća koja su zavisna od lokalne samouprave, koja su na budžetu. Postoje javna preduzeća koja se samo finansiraju. U vašem slučaju vi ne dobijete od opštine sredstva po budžetu. Jeste da ste u saradnji kada je u pitanju KFE, ali na koji način se finansirate? Kod nas je gradska toplana, znači, posluje na principu samofinansiranja. Tako je. Ili drugačije rečeno, mi smo indirektni korisnik budžetskih sredstava. E sad, kao indirektni korisnik, znači, samo u onim slučajima kada je to neophodno, mi, znači, dobijemo, znači, subvenciju koja je strogo namenski definisana i izvred toga ništa nemamo od bilo kakvih finansijskih dodatnih sredstava. Znači, putem samofinansiranja. Evo, konkretno, sutra na sednici Skupštine će biti, ja se nadam, doneta odluka o subvenciji kada je u pitanju ovaj projekat KFE.
Da, planirano je u budžetu 20 miliona dinara da se izdvoji za subvenciju gradske toplane. Po osnovu otplate kredita za KFE 3. E sada da kažem samo ovako. Toplana je realizator kompleksa Energane Senjak. Realizator, znači mi smo investitor bili i urađeno je to što urađeno. Znači imamo vrednost same Energane 2 miliona evra. 2 miliona evra. Ali mi smo iz tog programa uložili u magistralne toplovode, u naselju ATP 1000 metara, od Energane Senjak do centra grada, do Češlja, to je 2 km, sada smo uložili od Energane Senjak do Kotlarnice centrala sa mrežom, to je 2,6 km, onda smo uložili do Kotlarnice Sud i Bujica, to je pola kilometra, znači više kilometara toplovoda smo uradili, potpuno novih, sa prezelenim cevima, iz tog programa, Energana Senjak i nove toplotne postanice. E sada, to je ogromna vrednost. Toplana, da sama to realizuje, ne može. Ne može niko to da realizuje, niko. I onda smo, znači, po potrebi, na tom, da kažem, na toj listi za subvenciju, kada se proceni da treba da se to uplati. Tako da imamo tih 20 miliona za subvenciju, ali da podsjetim, mi sada, evo sad u decembru mesecu, i sopstveni sredstava smo za ratu kredita platili 15 miliona i još 15 sada za KFE3, znači ukupno 30 miliona sada do nove godine mi iz sopstveni sredstava ćemo vratiti ratu kredita. Što znači, moramo mi, a opština po potrebi nama uskače u pomoć, da bismo mogli da prema trezoru budemo na nuli kao što jesmo. E sada, postavlja se pitanje, ako je to takva vrednost objekta i da li je moguće bez kredita uraditi neki objekt? E, to je moje sad pitanje. Da li je moguće? Evo, postavljam pitanje. Tako je, a ja ću odgovoriti pitanjem. Dajte suštinu KFE-a. Projekat KFE je bio veoma značajan. KFE 3, zna se šta je uradio. KFE 4 je bio još krupniji. Energana, pomenuli ste sve to. To su takozvani meki uslovi. Na koji način vi realizujete KFE sa finansijske strane? Kako servisirate? Evo kako. Svakog juna i decembra dospevaju rate za vraćanje tog... Ukupni iznos KFE-a 4? Ukupni iznos je 1.650.000 evra KFE-a 4, a KFE-a 3 je 2 miliona evra kredit i to bi ukupan iznos kredita bio. Znači 3.650.000 evra iznos kredita. To je zajedno sa Energanom. Tako je. Dobro. I sa svim ovim što smo nabrojali, toplovodi, postanice, sve to. Kako servisirate, na koje vreme, do kada morate da vratite... Imali smo grace period 2,5 godine za jedan i drugi program i plus 10 godina vraćanja kredita. Znači mi to, znači... Praktično kako vraćate? Negde smo sada, svake godine, juna i decembra meseca, vraćamo po? Znači 112.000 evra je rata jedna u junu i 100.000, znači 220.000 evra je KFE 3-4 u junu i toliko u decembru. Kad pravite vaš finansijski plan... za jednu godinu, vi to unosite u plan, ili tako? I moje pitanje, da li sva ta sredstva vi sami obezbeđujete, vi sami to plana, ili opština subvencijama ponekada preskoče? Delimično opština putem konkretno sada ove subvencije nama praktično pomaže da mi uđemo u otplatu kredita. To je sada plan za 2016. godinu u junu mesecu kada bude ospela rata. A decembarsku ratu će to planiti sopstveni, znači kombinovano idemo da bismo vraćali kredit. Da li uspevate da plivate za sada kada je u pitanju vraćanje kredita? Ka trezoru do ovog momenta, znači, ne postoji... Ste na nuli. Smo na nuli i tako će i ostati. Kažem, strategija nije preko noći. Znači, mi u našem finansijskom planu planiramo, znači, deo sredstava za vraćanje kredita, KFE faze 3 i faze 4, i normalno razlika koja nedostaje nama,
u normalno jednom zakonitom tom okviru se finansira iz lokalne samouprave. Ali ponavljam još jednom, ako je moguće da se uradi bez kredita i ako je moguće da u ostalom možemo da se uporedimo sa nekim drugim toplanama, da odemo i da vidimo kako one žive, rade i da kažem da one imaju sada problema sa mazutom. Sada imaju problema sa nabavkom mazuta. A šta je ostalo za investicije? Ali to je njihov problem. To je njihov problem. E sad, da bi moglo da se sve ovo realizuje, toplana mora da ostvaruje svoje prihode. Na koji način ih ostvarujete? Mi sopstvene prihode 90% ostvarimo od fakturisanja našim korisnicima. Da podsetim, mi grejemo oko 200.000 metara kvadratnih grejemo. I koliko normalno, korisnika? To je oko 3.000 korisnika. Fizička lica, pravna lica? Oko 300 lica su pravna lica, a oko 2.700 su fizička lica, znači stanovi. Fakturisanje, mi dolazimo negdje do 2,5 miliona evra prihoda na godišnjem nivou, 2,5 miliona evra. Da. Nekad je prihod bio negdje oko milion evra bio. Sa povećanjem broja korisnika, mi smo došli do ovog iznosa, ali vidite da, kako... Povećava se prihod, ali se povećavaju i rashodi. Ali pazite sada, na bazi energetske efikasnosti, tako je, ali na bazi energetske efikasnosti, znači kontrolom potrošnje mazuta, mi smo već, znači, ispod 3000 tone mazuta na godišnjem nivou. Zato što ovo... 3000 tone mazuta koštaju? 3000 tone po 40 dinara, to je 120 miliona dinara. E, držite tu fiksnu cenu? Ta cena je, to se drži, ali gledajte ovako. Sa postavljanjem novih toplovoda, stari toplovodi su bili u kanalima i bez izolacije i onda grenje, mi smo grejali praktično te kanale od kotlarnice. O tome ćemo posebno, sad govorimo o parama. Tako da, znači, što se tiče nabavke mazuta i plaćanja mazuta, apsolutno nemamo sada problema, nemamo problema. Uz to, mi smo 1000 tona vratili u toku ove godine robni rezerv, 1000 tona smo vratili. I to je onaj džak cementa koji nosite na leđima. Koji se nosi i kada se to bude desilo naredne godine, još koliko je ostalo? Imamo da vratimo još 900 tona naredne godine, u planu to imamo, 900 tona, onda ćemo biti rasterećeni sa tom obavezom prema robnim rezervama i moći ćemo da gazdujemo, znači isključivo sa našim mazutom, bez ikakvih drugih dažbina koje su bile neminovne, po osnovu izuzetno visoke cene mazuta, do skoro do 80 dinara bila cena mazuta i izuzetno hladne zime koje je ogromno potrošnju iziskivala. Sad moram da vas pitam, o tome sam razgovarao sa Tolićem, ja ih zovem leva i desna strana. Leva strana su rashodi, desna strana prihodi. Vi imate raskode i zarade i nabavka mazuta i ove troškove kredita i tako dalje, imate i prihode. Kako će da izađe ova godina kad su u pitanju leva i desna strana? 2015. poslovna godina, znači sa dobitkom poslujemo i tu nema dileme, apsolutno, tako da... Pojte te cifre neke, ako nije problem. Pa, mogu da kažem da smo mi sa našim prihodima pokrili sve troškove, normalno i amortizaciju, koja je sad krupna stavka s obzirom na novu opremu, tako da ostaje, znači, nama dobit koji jednostavno biće raspoređen za pokriće gubitka iz ranih godina, kad smo imali negativnu razliku cene mazuta i tu nismo mogli ni da utičemo. Dobit nije ne znam koliko velika, ali važno poslujete pozitivno. Da. Vi imate po zakonu obavezu da lokalnu samoupravu jedan deo izdvojite, ili tako? Imamo... Kako ste to dogovorili? Vidite ovako, mi naš dobit koji iskažemo koristimo u celosti, to je po statutu za pokriće gubitke iz ranije godina, tako da po statutu tako ide, ali u principu kada se to pokrije, nastavlja se sa uplaćivanjem osnivaču do 50%. E, sad govorimo o onome što je konkretno vaš posao. Napravljena je energana, znamo kakve smo kotlarnice imali,
znamo kakvo je zagađivanje bilo, znamo koliko je dima bilo, da tako kažem, i solitera, i da ne nabrajam centrali, i tako dalje, i tako dalje. Vi ste vazduh nad Pirotom očistili, uradili veoma značajan posao sa te ekološke strane, pod jedan, ajde da počnemo od života, pod dva, napravili ste potpuno novu mrežu, ja sam potpuno toku, vi znate, od prvog dana pratimo sve, pod dva, napravili ste potpuno novu mrežu, pod tri, uklonili ste većinu kotlarnica i pod četiri, stvorili uslove savremenog rada koji vam omogućava i da uštedite, da ekološki se ponašate i na direktan način omogućite da mi korisnici plaćamo manje. Ajmo sve u tome konkretno. Pa vidite ovako... Vi ste počeli tu priču. Da, koje su ugašene, koje nisu, koliko je kilometara toplovoda i tako dalje. Znači, mi smo 2011. godine ugasili sada već bivšu kotlarnicu Češalj i sada u 2015. godini smo ugasili kotlarnicu Centrala, kotlarnicu Sud i ostalo je deo bujice koji nekoliko zgrada greje. Znači, ostalo je, tako da to će biti toliko malo, da. I ostaje kotlarnica ATP. Ako pogledamo oko centra grada, znači centar Tijabare, znači sada je, nema zagađenja od strane toplane. Centar ovde u Pazarskom delu, znači bivša kotlarnica Češalj, takođe nema zagađenja. I to je apsolutno jedan doprinos ekologiji. A na jednom seminaru sam bio pre par dana, upravo sada morat ćemo da se pridržavamo i tog zakona o ekologiji i normativima. Tako je. Mi praktično smo već u fazi da to... Mi bez tog ispunjavanja nećemo moći u Evropu. Tako je. E sada, ostaje da se ugasi kotlarnica ATP, zadnje. Pošto ona je praktično ocenjaka bujica, sud bujica i sad ostaje ATP da se ugasi. Uštedom u materijalu i radovima... Ostavite ATP za kasnije. U redu. Da. Znači, gašenjem ovih kotlarnica, znači mi smo sada... grejanje ide iz jednog centra i sada po metru kvadratnom to polako moramo da zaboravimo. Da. Znači naplatu po metru moramo... E, to je nova tema moja. Tako. Da. O kalorimetrima, o uštedi, o tome. Mi imamo sada na 60% korisnika koje grejemo merenje, obračun merenje naplatu po tarifnom sistemu. Na 60% korisnika koje grejemo. Znači, 1 kW toplotne energije je 4,4 dinara i normalno, koliko se kW isporuči zgradi, odnosno koliko stan potroši, iznose taj i taj. I nijednog meseca račun ne može da bude isti, s obzirom na to kakve su spoljne temperature. Evo sad recimo uzmite oktobar, novembar, apsolutno temperature su bile iznad prosjeka, tako da jednostavno i mi smo ekonomisali, a i naši korisnici. Direktno vas pitam, ja sam korisnik grejanja, vi ste toplana. Da li je dobro sada i vama i mene? Apsolutno je dobro. Apsolutno je dobro. Mi imamo... Dokažite mi to. Pa evo, mi imamo smanjenu potrošnju mazuta, odnosno nema nekontrolisane potrošnje. I nema praznih hodova. Nema praznih hodova. Jer pazite, energenti, mazut, pre svega i energenti organskog porekla, su ograničeni. Tako da ne možemo mi sada u narednih 100 godina da trošimo nemilice i da kažemo sve je u redu, neko mora to da obezbedi. Jednostavno, znači, apel je i naše države i našeg ministarstva da se racionališe sa toplotnom energijom, odnosno sa energentima. I upravo kroz tu energetsku efikasnost mi to sada upravo... Dajte mi neki kriterijum. Ako ste ranije trošili mesečno toliko i toliko,
na ovakav način se smanjila količina utroška mazuta za koliko? Pa za do 20%, evo, verujte mi, do 20% se smanjila na bazi podataka koje imamo. A podaci su, znači, trošili smo nekada 3600 tona, a sad ispod 3000 tona trošim. Eto, to su podaci, grubi podaci, da kažemo, o smanjenju utroška. Ali sa druge strane će manje prihoda biti. Prihod ide na bazi isporučene, tako je. To je u stvari ta realna ekonomija. To je ta realna ekonomija u smislu prihodovanja. Znači, ako uzmemo metar kvadratni fiktivna kategorija, da li će taj metar kvadratni grejne površine biti zagrejan na 18, 20, 22 ili više od toga, cena ista. I ko je tu bio na gubitku, toplana je bila na gubitku. Da. A na drugoj strani, sada, kada se meri količina kilovat sati i korisnik zna koliko potrošio, mi smo ovo toliko i fakturišemo. Sećam se, bio sam ispred stanova kad su vaši radili, slušao sam reagovanja, u početku je sve to išlo dok se narod navikao. Da li su kalorimetri zaživeli i u kojoj meri ste, kojim procentom pokrili, koliko je još ostalo da se uradi, ponovo ne računamo ATP? 60% korisnika su sada na merenju. E sada, pazite. Koji deo nije? ATP nije. Dobro, to ostavljamo, ATP to ne računamo. I centar grada ovde, s obzirom treba naredno leta da postavimo to. Nove automatske u svim zgradama. Znači, na potezu Knjaza Miloša, Nikole Tesle, Dragoševe. Znači, tu treba postavimo automatske postavnice da bismo mogli na mene. Kotlenica soliter bilo. Jer pazite, KFE će se raditi i u 16. godini. Da. U narednoj. Tako je. Da bi sve to završili. Vidite kako, koliko se proizvede toplotne energije i isporuči korisniku, kažem, toliko će se fakturisati. I to je jedino što je održivo i za nas kao toplane i za naše korisnike. A, kažem, po metru kvadratnom je jedan paušal koji uopšte ne definiše koliko će se toplotne energije potrošiti, nego da li manje, da li više cena je ta. I to je, pazite, svuda, na zapadu to ne postoji po metru kvadratnom, po paušalu, nego isključivo po potrošnji. Tako da smo blizu da, normalno, sa ugradnjom, sad ostaje, ako govorimo šta ćemo naredne godine raditi, naredne godine u plan i program smo ušli. Sad ću da vas pitam za to, da. Možemo o tome da razgovaramo. Evo šta, samo da sumiramo. KFE 4 je koliko kilometara toplovoda, još jedno da ponovimo, i koje smo kotlarnice ugasili da zaokružimo 2015. godinu i KFE i onda se okrećemo planovima za 2016. godinu. Mi smo ugasili ovoj godini kotlarnicu Centrala i kotlarnicu Sud. Kotlarnica Bujica, ona je isto na energanu Senjak, osim četiri zgrade koje su ostale u starom sistemu. Premostili ste preko drugog ringa. Preko drugog ringa, da, smo prešli, znači preko mosta Senjak smo prešli sa našim toplovodom magistralnim. I kompletno naselje Centrala je za me... Ukupno kilometara novog toplovoda? Pa imamo 2,6 km do Centrale. Dobro. I imamo pola kilometra ovde do Bujice Suda. Tako je. I imamo, znači, to je što je rađeno u ovoj godini. A ovo što sam malo pregledao... Ranije imamo 2 km do centra. Od, pa boga mi skoro 5,5, skoro 6. Imamo kilometar koji je zamenjen u ATP-u. Preko 6. E sad ovako, ajmo... Efekat zamene tih toplovoda. KFE 2016. godine, odnosno vaši planovi investicije u 2016. godine. KFE program, znači, još nije završen, on će trajati i u 2016. godini. U 2016. godini mi planiramo da do kraja 2016. godine, odnosno do početka naredne grejne sezone, završimo te radove koji su, da kažem, neophodni i koji će finiširati, zaokružiti, da kažem, taj krug. Planiramo da postavimo nove toplotne postavnice koje su kupljene, znači kupljene su i sada zbog grejne sezone ne mogu da se instaliraju. U, znači, naselju Češalj, da se postave te u svakoj zgradi,
i samim tim se stvaraju uslovi za, za merenje da. I naplatu potrošku. Takođe u naselju Bujica, u naselju Bujica takođe u svakoj zgradi biće ugrađena poslanica i onda ćemo imati 90%, skoro 90% korisnika koji će biti na merenju. E sada, uštedom, malo pre sam to rekao, uštedom u programu KFE, ostalo nam je da produžimo, to je sada, to će biti novi aneks ugovora, da produžimo magistralni toplovod od gde je salon Gali. Salon Gali, tu je, dotle stigao toplovod. Dobro. Od salona Galija do kotlarnice ATP. Znači, to ima nekih 700-800 metara da uradimo magistralni toplovod. A one stare zgrade u Dragoševoj, da li se greju preko vas? One se ne greju, toplovodi su u podrumima tih zgrada, ali, ali se tu stalo. Znači, na stanarima je bilo da se izjasne. Oni su rekli ne. Oni su rekli ne. Njihov problem. Dobro, šta nastavljamo dalje? Znači, treba dođemo u planu sa tim toplovodom do kotlarnice ATP sa ciljem da se i ono ugasi, znači kao zadnja. I to bi bilo što planiramo da se... Koliko je to kilometara još da se... Neki 700 metara, 800 ima do kotlarnice ATP, neki 700-800 metara. I ostaje da se toplotne postanice postave u centru grada, morat će i u ATP-u da se postave, tako da znači bit će tu još dosta posla i planiramo da to do kraja 2016. godine realizujemo. I kotlarnicu gasite? Da, se ugasimo. Šta sa opremom koja ostane u kotlarnicama? Šta radite s tim? To ide... To bi uvek bilo... Defektaž ide i ide se na kao sekundarna sirovina. Prodaja, znači, starog otpadnog vožđa. Jer mi smo u tu fazu došli bili da... Jednostavno, ako ne kupimo novu opremu, ako ne izgradimo, onda to plane ne bi ni bilo u Pirotu. Ne bi je bilo, jer pazite, sa takvom starom opremom sve ima svoj vek. Znači, bile su ranije česte havarije, kotlovi su svakog leta remontuje kotlove, menjuju se plamene cevi. Tako je. Jednostavno, materijal je odavno, znači amortizacioni vek je odavno istekao i vi ne možete da u beskonačnosti da koristite tu opremu. Da li će ATP u novoj grejnoj sezoni 2016. godine od 1. ili 15. oktobra biti uključen u sistem? To ćemo, znači, videti fazu realizacije. Prva faza je sa toplovodom da dođemo do kotlarnice ATP, prva faza, a druga faza će biti, znači, možda, znači, oko... Prvo kopanje i postavljanje cevi. Pazite, ovo je, ja bih rekao, teška industrija. Jest. Nije to teška ova industrija. Da. Kategorije teške industrije. Znači, uraditi taj toplovod je izazov. To ćemo prvo gledati da uradimo, da se mi, znači, sa toplovodom uključimo u ATP, a onda ide ugradnja novih toplotnih postanica. Znači, to je, njih ima negde oko blizu 20 sa pratećom opremom. Znači, to je veliki posao, ali je prednost što smo mi 1000 metara tog toplovoda zanovili, znači imamo iz programa KFE, prvo je taj toplovod zanovljen u ATP, tako da znači korisnici tamo imaju znači te nove toplovode koji su oko zgrade i nastojat ćemo da do kraja 2016. to uradimo. Ako se ne desi, onda će ostati da te postanice idu u 17. godinu, ali pazite, kažem još jednom, veliki je posao, splet, jel vas oročio KFE do kada morate završiti? I elektroradova i moram da kažem da je to nešto što, pazite, mi imamo svega 5 meseci za rad od 12 meseci. Da. 6 meseci grejna sezona, mesec dana je grejna sezona, ovaj dežurstvo i ukupno 5 meseci. E sada, u tih 5 meseci tu su i godišnji odmori, tu su eksterne temperature i tako dalje, da. Kad se sve to svede na neto... Otežani uslovi. Jer vas su reč oročio KFE kad su pitanju, kad u pitanju dinamika? Mi imamo do kraja 2016. da realizujemo to. Okay. Mi sa toplovodom i sa ovim postanicama ovde u centru grada bi završili. Ali ostaju postanice u ATP-u koje praktično bi trebalo one koje imamo da ih tamo ugradimo i tek onda bi sve to bilo. Sa 2000 do naredne grejne sezone
vidjet ćete, još ćemo biti u pogledu, znači, kilometraže toplovoda, u pogledu novih toplotnih postavnica, još bolje će biti, ali, pazite, potrebno je, kažem, dosta vremena da se sve to realizuje. Pri kraju smo razgovora, obično kada ljudi čuju da razgovaram sa vama, posle toga me zovu, to su vlasnici kuća, po ulicama, da ih ne nabrajam, gde sve. Oni smatraju da su da imaju privilegiju stanari u stambenim zgradama. Godinama sam živeo u kući, cepkao drva, ložio vatru, iznosio pepeo i tako dalje i tako dalje. Da li je moguće da se na vaše sisteme uključe i vlasnici kuća po gradu? Neću da nabrojim, recimo, ajde, kazaću neku ulicu. Evo, lupam, Kneza Lazara, Dimitrija Tucevića, ne znam, Vojvode Momčila, razumete me? Suda tamo, razumio sam vas, suda tamo gde... Ko tu treba povuče prvi potez? Suda tamo gde ima magistralnog toplovoda, suda tamo po ulicama, gde ima magistralnog toplovoda, ostavljeni su priključci, tako da, znači... Jer to na volji i želji vlasnika? Vlasnika, tako je. Oni treba da se obrate zahtevom, ali pazite... Cela ulica se dogovori? Pazite sada, zašto je zgrada bolja za priključenje? Zato što je gustina naseljenosti mnogo veća u odnosu na kuće koje su razuđene. Tako je. Tako da tu treba imati u vidu. Drugo, gubitak toplote energije do kuće i u samoj kući je mnogo veći, znamo koji su razlozi, to je znači iz domena energetske efikasnosti, tako da treba mnogo više da bi se kuća zagrela u odnosu na stan. Ali svuda gde je toplovod i magistralni gde prolaze, znači ostavljani su priključci i mogu da se, znači, iz ulice ili par kuće i tako dalje jave, to otvoreno stoji, je sada na njime da li žele ili ne žele. I poslednje pitanje da pogledamo u budućnost. Svi smo govorili kako nikad neće proći koridor, koridor će uskoro biti završen. Svi i dalje govorimo da nikada nećemo imati gasovod, a gasovod će jednog dana stići. Energana je potpuno spremna da pređe na gas i u kojoj meri je vaša kompletna oprema, tako ću je zvati laički, spremna za promenu goriva gas umesto mazut. Ovo je pogled u budućnost. Energana Senjak je upravo građena i za sadašnjost i za budućnost. U očekivanju upravo prolaska gasa, normalno saglasno smo imali na projekat i uopšte na celu realizaciju od Ministarstva rudarstva i energetike. I od konsultanata, i naših i nemačkih. Znači, mi imamo opremu koja je sada, znači, je tamo montirana, koja bi podržala gas kao energent. Ostaje da se uradi samo merno regulacijona stanica u okviru dvorišta, što nije nikakav problem. I kad, ako bude sad u dogledno vreme, ako bude prošao gas, znači, mi bi bili spremni za prihvat tog gasa. Znači, razmišljalo se da ova, znači, kotlarnica energana koriste i sadašnje generacije, a i buduće koje budu došle, jer to je normalno da treba nešto imati viziju da za narednih 50 godina to može da funkcioniše. I to je nešto što nas možda, eto, razlikuje od drugih. Nemamo gas u Pirot, ali smo predvideli da prolaskom gasa energana ima opremu koja je ugrađena da može da koristi gas kao energent.